Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo da se javimo opet sad iz kuće malo do sljedećeg javljanja koji će opet biti negdje sa terena. Bio sam ja ovih dana na dosta različitih mjesta, snimio sam neke lepe stvari i vidjet ćete to u nekom narednom videu. Ovaj video je posvećen ovako više kao malo vlogovanje, da pričamo šta planirate ovog leta, da li ćete ići na neki godišnji odmor ili ćete sjediti kod kuće. Da li će nam biti ono što nam prete, što sada pričaju i ovdje u Americi, a i tamo čujem u Srbiji, kako je čak i predsjednik rekao da će jesen biti jako teška, da će biti nestašica. Ovdje predsjednik, ne znam ni sam šta obećava, vidim da cene benzina rastu i da mnoge stvari onako vrlo su interesantne. Moram da ispričam i nešto, sad sam se setio. Bio sam juče u Costcu da sipam benzin, jer tamo je on jeftiniji, pa ne baš nešto previše, ali ajde kažemo pola dolara, 50-60 centi jeftiniji. I ogromni su redovi, ali ajde, otišao sam tamo. I pošto sam bio nešto gladan, ja sam otišao da kupim onaj jedan hot dog. Costco ima tu nevjerovatnu cenu od 1,5 dolar gdje vi dobijete sodu sa fontane da sipate koliko god hoćete i taj hot dog, od čega je napravljen, ne znam, nije bitno. Cijela poenta ove priče je što je ispred tog mjesta gdje se prodavala ta hrana stajao jedan beskućnik koji je zaista bio jako, jako jadan. Baš je bio čovjek i prljav, ja mislim da je kanta čistija unutra nego što je on izgledao. I meni ga stvarno bilo žao, ja sam u jednom momentu prišao i ponudio mu moj hot da uzme, on je rekao, ne, ne, hvala, hvala, ne želim, ne, ne, ne treba mi ovo. I ja to ispričam mom zetu i on kaže, čovječe, evo ti, šta mi jedemo kada ni beskućnici neće da uzmu to da jedu. E sad, šta je cijela poenta toga, ne znam, činjenica je da se beskućnici polako čiste sa ulica Los Angelesa, policija ih zaista proteruje, mada ih ima i dalje. Jutro sam krenuo na posao i ispred auta, bukvalno na trotoaru je ležao jedan čovjek onako, bilo je hladno, hladnjikavo poprilično. Isto mi ga je bilo žao, međutim, poslije mi moj zet pokaže sliku kako je on zapalio lulu i u toj luli najvjerovatnije koristi taj neki ili krak ili ne pojma kako se zovu te jeftine sintetičke droge od kojih se definitivno sam umir. Ali samo čovjek koji je na drogama može da živi na ulici. Mislim, normalan čovjek to ne može jer ne mogu da kažem, Amerika je zemlja ipak koja daje toliko poslova da mogu ljudi da žive sada. Nije, ne znam šta kažem, mislim, nikad mi nisu bili jasni ti ljudi. Ovdje dođe Meksikanac bez ikakve papira, čovječe, i za kratko vreme ono počne da radi, da zarađuje, da stvara, da plaća te, ne znam, koje od te što su ga prebacili ilegalno ovdje, nađu ljudi posao. E sad, jeste sve poskupilo, jeste sve jako skupo stanovanje, ali opet se nađe neko mjesto, mislim, ima i tih erija, tih krajeva gdje je stanovanje ipak koliko toliko pristojno. Ja sam u jednom videu spomenuo kako tamo u tom Live Oak selu nekom na severu Kalifornije kuća može na periferiji da se nađe za 500-600 dolara. Po toj jednoj kući možda živi jedna i dve meksičke porodice, kako inače oni žive kada dođu ovdje, kada počinju neki svoj život. Ja namjeram da napravim jednu priču s jednim dečkom kojeg zna vrlo dobro, ne bi sad spominjen ime ni njega, ali koji je kada je došao, imao jedan svoj cilj. Znači, on je došao u Ameriku, hteo da napravi neke pare, on dve godine nije izlazio iz kamiona. Znači, on nije imao ni stan ni ništa, on je jednostavno vozio 24 sata. Kad bi došao sa puta, on bi isto tu, gdje se radile ti servisi za kamione, verovatno isto je tu prespavao, jer teo je da uštedi pare da kupi. Čovjek sada ima nekoliko kuća, nekretnina, znači imaš cilj. U ovoj zemlji kada ima neko cilj i kada zna šta hoće, on to sve svakako može i da ostvari. Tako da, ne znam šta da kažem. Mislim, e sad, ovo što se događa ovih zadnjih dve godine, sa tom
globalnom vlašću koja je testirala da li to sve radi, a taj test sa onim što se desilo je zaista uspeo, bukvalno je cijela planeta zaustavljena, sve je zaustavljeno. Da li će se zaustaviti sada na jeseni ili se spremaju tu neki novi planovi? Šta će se desiti, zaista ne znam. Počinje na televiziji da se prikazuje kako se svaki dan povećava broj tih nekih zaraženih, obolelih od te nekakve bolesti. Da li je to stvarno istina ili nije, nemam pojma. Sad neki ljudi stvarno imaju temperaturu. E sad, da li je ta temperatura to što oni kažu ili je to obična temperatura kojih je bilo i pre toga, ne znam. Ali sve u svemu počinje neko zatezanje neke pretnje, da će možda ponovo da se uvedu maske, da će možda ovo, da ono. Vidjet ćemo šta da kažem. A s druge strane, za Evropu se opet preti da će biti nestašice hrane, energenata, da će biti zima, hladna zima i da se vraćamo na neko vreme, što reče naš predsjednik, posle 48. A ja nešto kažem, sprema nam se varljivo leto 68. u stvari 22. godine. Kako će nam biti ovo leto, stvarno ne znam, ali ja stvarno nameravam da odem negde na odmor i da se odmorim. I ja veoma često kad idem na odmor gledam da to idem iz Srbije. Nekako mi je glupo da odavde kupujem neke aranžmane za Evropu, to je malo skuplje i ne znam, nije, mislim, nikad se ne znam kako ću da se uklopi. Onda kad god odem u Srbiju, mi onako pogledamo tu neke naše agencije i vidimo da li ima nešto interesantno što nam se sviđa i veoma često sam dobio fantastične ove dilove i sve to jako lepo. Jedino što se meni nije svidjelo što su ti čarter letovi za ta grčka ostrava bili uglavnom posle ponoći, 2, 3, 4 ujutru. Mislim, to je malo nezgodno, ali ni to nije tako loše. To je da se ode tamo, vraćaš se u normalno vreme, tako da taj avion koji odvede putnike tamo se vraća u isto vreme. E sada, ja sam zvao tu neku agenciju Fibula. Dobio sam preporuku od jednog prijatelja, kaže da su ljudi fantastični i da zaista izlaze u susret i ono što je vrlo interesantno, izlaze ili u susret nama, ljudima iz Amerike. Ja sam pozvao tu agenciju, evo, čućete odgovore koje sam dobio. Interesuo sam se prvo kakvi su aranžmani u ponudi, da li su to više aranžmani za porodično letovanje ili su aranžmani za neko, eto, malo mlađe ljudi, jer uglavnom oni zastupaju Tursku i nude te turske destinacije. Ja ranije nekako nisam baš imao neku želju da idem u Tursku, najdelje sam otišao do Grčke, veoma često sam išao u Crnu Goru i u Dalmaciju, Hrvatsku ranije, ali to se sad malo promenilo. Tako da je nekako Turska postala sada neka destinacija za Srbe i za uopšte ljude sa Balkana. Pa evo da čujete šta ta agencija Fibula nudi i kakve su njihovi uslovi. Inače, ono što je mene isto tako interesovalo je da li ja, ako dolazim iz Amerike, moram da putujem do Beograda, pa kasnije da čekam kad kreće taj neki aranžman, ili mogu direktno možda da odavde preko Istanbula odem do te tražene destinacije, pa kasnije verovatno da iskoristim tu kartu do Srbije, da se vratim do Beograda, pa onda iz Beograda nazad i sve te kombinacije. Čućete odgovore, u principu svi odgovori su pozitivni i sve varijante postoje. Tako da ja zaista preporučujem, ukoliko nameravate ovog leta da odete malo do Turske ili tako nekih drugih destinacija, pozovite i tu agenciju Fibula, mislim da su dobri ljudi i da su fair cene i da se uvek može naći neki dobar deal, ono kao last minute ili tako dalje. Veoma često se dobiju tu i neki popusti, tako da, evo, to je moja neka preporuka. Što se tiče ostalih stvari, kao što rekoh ovde, sad ponovo se kao povećava ta neka zaraza, da li će biti neke zatvaranje ili neće, nemam pojma. Ali šta je tu je, sledeće nedelje taj neki Memorial Day, Memorial Weekend, dan kada se proslavljaju ti ratni veterani kojih u Americi je bilo jako puno. Ja ću taj dan najverovatnije da bude te nedelje u Jacksonu. U Jacksonu, u mestu gde je sagrađena najstarija srpska pravoslavna crkva na tlu Amerike. Taj Jackson ima jako puno istorije srpskog naroda i svega onoga
što se nekada događalo, kako su ti ljudi dolazili, kako su kopali zlato, da li su ga našli, kako su se snašli, ne znam. Ali taj grad, iako sad tamo ima jako malo Srba koji žive, je najsrpski grad za Božić. Kako i zašto, vidjet ćete, ja ću verovatno, u stvari pokušat ću da 2023. budem tamo na tom Božiću, da vidim kako Srbi proslavljaju Božić u Jacksonu, u najstarijoj srpskoj zajednici koja je osnovana ovdje u Americi. Za sada vidjet ćemo kako oni proslavljaju taj Memorial Day. Na reklami koju sam vidio, proslavljaju na stari način kako su nekada to slavili u Dalmaciji, u Crnoj Gori, Hercegovini, odakle su najviše njih došli, a to je okreću jagnjiće i ražnjiće na ražnju, pa to će biti video za 10 dana. U međuvremenu, Bog zna šta se ne dešava, bit će nekih proslava ovih dana i bit će testiranje neke kamere koje sam uzeo da testiram, da vidim da li ću da je možda kupim, da li ću možda da se unapredim. Nisam siguran u to, verovatno ću je vratiti i sva je sreća što u Americi mnoge kompanije koje prodaju bilo koju robu vam daju mjesec dana rok da vratite robu bez ikakvog razloga, mislim vaša je stvar zbog čega vam se nešto ne sviđa. Pa evo ja ću sad u nedjelju, sad ovaj vikend da snimim tu neke snimke sa tom novom kamerom. Vidjet ćemo da li vredi, da li je vredi vratiti ili ne vratiti. Najveća tragedija, ja sam tu kao spreman da pravim tu neke velike projekte i tako dalje i kupujem skupu opremu, a sve živo snimam s onom kamericom DJI Osmo Pocket i onog padobranca sam snimao sa velikom kamerom, ceo dan sam se cimao levo desno i onaj snima koji ste prošli put vidjeli, sve je snimljeno sa tim malim DJI-om i to je snimljeno u cugu, bez ikakve montaže, samo sam malo tu dodao neke pokrivalice, ali čovjek se zvano pita neki put, znaš, šta je to nama sve potrebno i gdje je kraj te neke želje da nekim usavršavanjem, za nekakvim promjenama, za nekakvim novotarijama. Amerika je potrošačko društvo najveće na svetu. I sada kažu oni kao eto, sad će Kina, Rusija, ovo, ono, svi će oni da rade. Mislim, verovatno hoće i Rusija je veliko tržište i verovatno da ima potrebe za svim i svačim. Ali nema toliko para koliko ima Amerika i nema toliko ljudi koji su se naučili da troše i da bacaju pare kao što to ima u Americi. Da li će se to u Americi promeniti ili neće, vidjet ćemo. Kamatne stope su skočile duplo, 5,5%. Novac će biti sve skuplji i skuplji. I ono što sam ja rekao, da mi ovaj moj prijatelj je rekao davno da se sprema period stagflacije, a to je pre neki dan i rekao ovaj ekonomista doktor Zec, ekonomista Zec, profesor Zec, da dolazi najgora moguća varijanta, a to je stagflacija, gde neće biti robe, gdje će cene da skaču, gdje neće biti para, gdje će pozajmljivanje biti skupo, gdje će biti zaista veoma komplikovano za one koji se nisu spremili za to. E sad, kako čovjek da se spremi za to? Kažu, uloži pare u Bitcoin. Bitcoin je nešto imaginarno, tamo negdje daleko, koje navodno izmislio taj neki Japanac, ili ko zna koji, i ti sad ne znaš gdje ulažeš. Ulaži u stokove ove kompanije, one kompanije. Sve je puklo. Sve je puklo i puca i dalje. Ulažiš, ono, držiš pare u banci, svaki dan sve manje vrede i shvatiš da to što si hteo da se penzionišeš i da od neke ušteđevine živiš od toga, izgleda da će biti slaba vajda, da će morati otprilike još malo neki put da se doradi ili da sa svojom penzijom se vratim u Srbiju, tamo bi mogao da živim onako sasvim pristojno. Sasvim pristojno i da, eto, neke sve svoje stare dane provedem
sa svojim narodom. E sad, najveći problem koji ima dijaspora je, danas se čujem sa jednim prijateljem i imao sam ja jednu onu, to jedan vlog od ranije, koliko se čujete sa rodbinom, sa prijateljima i tako dalje. I čovjek mi kaže, mene samo majka zove i ja nju. Čak meni rođeni brat ne zove, a zove me samo ukoliko ima nešto da mu treba ili da se žali na ili majku ili na ženu. A ovako da ljudi zovu nekoga da kažu, ej, kako si, šta radiš, hajde malo da se družimo, da popričamo, to slabo ima. To slabo ima u zadnje vreme, a to je prosto lek za dušu, lek za sve. Ja i ovaj videoklip, ovo što sad pričam sa vama, mislim, meni to lek za dušu. Ja imam jednog prijatelja, kažem, 100 puta smo pričali istu temu, istu priču. Nije važno. Važno je da se družimo, da pričamo. Jer malo smo se otuđili, malo smo se puno otuđili i to nije dobro. A izgleda da to neko namerno radi. Da neko to namerno radi, da nas sprema. E sad, kako se od toga svega otrgnuti, kako početi da se družiš, nema pojma. Nedavno sam bio na tom koncertu Zdravka Čolića koji je bio zaista fantastičan. Zadnji koncert njegov ovde je bio 2006. godine. Ja sam tu pre jednog od godinu dve postavio taj video snimak, pa mi je tu dobio taj neki copyright strike i od onda više ne stavljam nikakvu muziku na moj video kanal. Jer ovaj moj video kanal je od 2008. godine, nemam nešto puno subscribera, s obzirom da je toliko star kanal, ali mi je vrlo značajno da i dalje ostane netaknut, da bude čist. Tako da ja, ako budem pustio neke snimke sa tog koncerta, to će biti bez tona, bez zvuka, bit će samo neka priča, objašnjenje. Ali skupilo se tu 1000 ljudi, 1000 ljudi, mladih ljudi koji sam ja stvarno retko kada video. E sad, ko to sve dolazi u Ameriku i kako dolazi, na koje varijante, koje načine, ja ću da objasnim u nekom narednom video, ima ta varijanta da se dođe preko zaposlenja, da se dobije green karta. I ja sam baš juče pričao sa jednom ženom iz Slovenije koja se bavi time i koja radi za neke američke agencije koje sređuju ljudima papire za određena zanimanja. Koja su to zanimanja? Svakako to su sada trenutno šoferi i medicinske sestre. Ali postoje i druge varijante da se dobiju i neka druga druga zanimanja da dođu. Mislim, ja sam konkretno došao u Ameriku kao električar. Mislim, trebalo je samo naći jakog sponzora i to je meni uradio moj brat kojem se zahvaljujem, zaista učinio je veliku stvar. Mada ja, pravda kažem, nikada nisam ni želeo niti sanjao u Americi. Ali to se jednostavno desilo. U životu vam se desi uvek neke stvari koje neke planirate, ovo ono, radite i onda se sve to promeni, sve ode na neku drugu stranu. Da li je to tako slučaj bio kod mene ili ne, nemam pojma, ali vrlo verovatno da jeste, jer kažem vam, tamo sam u Srbiji, sam živeo fenomenalno i sada da sam u Srbiji živeo bi isto jako dobro. Ali igra slučajeva, tu smo, gde smo, sada sam ovde na neki način vezan, vidjet ćemo šta će biti dalje. Evo, ovo je sad došli vatrogasci. Ovo je sad pogled smo prozora. Došli su vatrogasci, nešto, šta se desilo, da li neko palio alarm. Evo, došlo je, vidite. Jedan, dva auta, ovde došla još jedan auto i sad će da vidim sa prednje strane, verovatno još jedan. Evo i ovde ovaj veliki auto sa merdevinama. Veoma su brzi, ne mogu da kažem, mislim, stvarno sve te službe u Americi rade fantastično. To je, znači, neko je pozvao 911 pre možda 4-5 minuta, evo, oni su došli ovde. Tako da, a do sad ih ima 4-5, sad će dođe još ko zna koliko kola je. I oni vežbaju ovako stalno, stalno vežbaju, stalno su uvežbani. A verovatno se ništa ne događa, verovatno se ništa ne događa, ali ja.
sad dolazi policija. Oni će zatvore ulicu. Baš me zanima zašto. Znači sve je totalno zakrčeno ovaj prolaz. Inače, ovaj vatrovesni auto ima dva vozača, jedan naprijed, jedan pozadi, pošto je jako dugačak, da se ne bi udario neki auto ili provlači se on dosta dobro. Mada su ovde sve ulice dosta široke. Evo, izlaze napolje, vraćaju se, ništa nije bilo. Idemo kući. Evo, koliko je to automobila došlo. A sad se vraćaju kao da su imali neku vežbu. To je nevjerovatno. Inače, pošali su požari ovdje po Kaliforniji, boga mi da gore. Sada je malo zahladnelo. Ali uskoro dolazi to toplo vreme. Treba biti pažljiv. Kažu da je posao vatrogasaca opasan. Pa mislim opasan je kad se nalaziš negde na nekom velikom požaru i tako dalje. Ali najveći deo posla je ovaj vlak. Gde dođu, prošetaju se. Veoma često dođu ovde u Vonsi da kupuju klopu. A beneficije i plata, da ne pričam. Najlepši i najbolji posao. Državna služba je državna služba svuda, pa i u Americi.